Bože moje drage gmine, danas za vas imam jedan video koji je, mislim, jedan od najtraženijih na ovom kanalu. Jako puno pitanja dobijam što se toga tiče, koliko to zarađaju domaći youtuberi. E pa, dragi moji, znači to možete i sami da se uverite, ja ću vam pokazati kako. Ove, vrlo jednostavno, ne znam da li je neko od vas čuo za sajt koji se zove Social Blade. Znači, ukucate na Google Social Blade i izađe vam ovaj sajt, znači kliknete na njega, socialblade.com, i Social Blade je sajt koji jako precizno, znači, dostavlja sve te neke statistike, analytics, znači sve što se tiče kanala jednog youtubera, bilo kog youtubera, znači kogoda je na YouTube-u, ovdje možete da nađete njegovu statistiku, imate ovdje gore pa ukucate u ovaj search desno, ukucate ime youtubera i onda možete da vidite sve njegove statistike i koliko zarađuje i šta znam. E sad ovako, znači pošto ja najprvenije da vam pokažem svoj račun, znači ovako, ovo je moj račun, kada ukucate vina, izađe vam moj kanal i ovo je apsolutno sva moja statistika. Ono što mi je jako interesantno za Social Blade jeste što on stvarno ima ove tačne neke, tipa koliko imaš pregleda u toku proteklih 30 dana, koliko rasteš ili opadaš u subscriberima, znači onako prilično tačno to sve pokazuje, pokazuje i recimo evo ovdje mreža koje neko na mreži od youtubera, znači ovdje treba da piše ime te mreže i šta znam. E sad, ono što je najbitnije, što vas najviše zanima, jeste zarada. Ovdje ima ova kao neka opcija estimated monthly earnings, znači to oni kao nešto procenjuju, znači to nije ono kao, to je približno toliko. I oni recimo za mene kažu da ja zarađujem od 250 do 4000 dolara čak. Što definitivno znači 4000 nije, jer da je tako, pravila bih holove svaki dan. Što se mene tiče, znači, po nekom mom iskustvu, gledajući svoj kanal Radnice svetlosti godinama i vina, uvijek kada sam to gledala, uvijek je ova manja, znači ovo levo, ovdje ova leva brojka što piše, znači ovo 250 dolara, uvijek je taj deo bio tačan i otprilike približen onome što ja zarađujem, nego ovaj desni. Tako da, eto, što se mene tiče, to je otprilike prilično jednostavno što se tiče zarade. E sad, ono što je meni interesantno jeste ove ultra tačne analitike što se tiče ovih pregleda, znači to jako volim da gledam. Evo recimo ovaj ovdje broj, znači ja sam imala u posljednjih 30 dana preko milion pregleda, u porastu sam, znači što se tiče view-ova za 36%, što se tiče subscribera u porastu sam za 45% u odnosu znači na prošli mjesec. Ja sam neki total grade B, to je neka njihova klasifikacija, nemam pojma. I ovdje gore znači piše koliko imam subscribera, 52.000, koliko imam ukupno pregleda na kanalu, znači 12.149.000, koliko imam uploadova i šta znam. Tako da to je onako meni prilično interesantno i tu možete da, eto tako, da upoređujete youtubere, da gledate neke jače youtubere i da upoređujete se sa njima i šta znam, znači eto, meni je to kao youtuberu vrlo interesantno da gledam, tako da to je to što se tiče toga. E sad, drugo pitanje koje sam, znači to je jako puno pitanja sam dobila što se toga tiče, što se tiče tih nekih firmi, partnerstava i šta znam. E sad ovako, znači ja sam u prošlom videu kada sam pričala o ovom, rekla sam vam moju tadašnju situaciju koja je bila i rekla sam vam da ću vam se javiti, znači nakon nekog vremena da vas izvestim kako je stanje i da li sam zadovoljna. Znači čisto ću ukratko za nove moje subscribere koji nemaju pojma o čemu pričam. Znači ja kada sam krenula da se bavim YouTube-om, u smislu da sam čula da uopšte može da se zarađuje preko tu nekih partnerstava, nekih firmi, šta ja znam, ja nisam tada imala ništa ovako pojma u vezi toga, samo sam čula da to može da se sarađuje, tu imaju neke kao firme, šta ja znam. Jedan sam ja krenula da se tu da gledam vide, da vidim šta ko govori levo desno od ovih nekih jačih starijih youtubera, pošto sam mislim, ne mogu se da zovem početnicom, jer ja sam sa Radnicima svetlosti krenula još u 2011. ali u smislu početnica na ovom Vina kanalu i početnica u smislu ono mali kanal, prosto nije bio veliki promet i šta ja znam. Uglavnom svi su tu nešto kao ovi pričaju jedno, ovi pričaju drugo, uglavnom kao ne znam, najbolje preko AdSense, bla bla bla. Međutim, ja sam tu nekako žela da isprobam to partnerstvo, rekao ajde, nije bitno, ovako mi je mali kanal, lijepo ću ja sad da potpišem taj ugovor,
što je bilo, znači na godinu dana, firma se zove Max Maker, u stvari sad se zove valjda Maker Jen ili tako nešto, GN. Ove, i rekao, ok, potpisat ću sa njima ugovor, pošto je kao na godinu dana, pa vidjet ću kako, mislim, iako mi je mali kanal, nemam šta da izgubim, pa da vidim, nije bitno, lako ću posle prijeći na AdSense, raskinut ću ugovor i to je to. I tako se i desilo. Ove, ja sam znači bila godinu dana sa njima i stvarno mi je bilo super, zarađivala sam odlično što se tiče tadašnjeg mog prometa koji je bio vrlo, vrlo mali što se tiče pregleda. Ove, svaki put su mi isplaćivali, zaista stvarno nisam imala nikakve poteškoće, ništa da se žalim i šta znam. Ove, tako da sam bila onako zadovoljna i kada sam odlazila, kada sam raskidala ugovor sa njima, oni su mi čak, pošto je njihovo pravilo bilo kao 60% je tvoje, 40% oni uzimaju, čak su mi ponudili 80% samo da ostanem jer vidjeli su da moj kanal raste i šta znam. Međutim, ja sam ipak htjela, rekao, ajde, mislim, pošto meni to, ne živim od toga, nije mi to za toliko bitno. I htjela sam baš da se uverim u priču svih tih ljudi koji su pričali kako je AdSense bog zarade. Rekao, ajde, dobro, ok, raskinem ja ugovor sa njima, rekao, naravni godinu danas ću ja lepo na AdSense, pa da ja vidim kako to ide. I onda sam ja snimila taj video vam i rekao sam da sad prelazim na AdSense i da ću vam reći kako to ide i šta ja znam. E, sad vam govorim da je AdSense sranje. Znači, nikom ne preporučujem da ide na AdSense. Prošle godinu dana, znači protivlje godinu dana, ja nisam zaradila ništa, znači zero, zip. Ove, nula. Tako da definitivno, apsolutno, ako ste YouTuber koji radi na našem jeziku, mislim hrvatski, crnogorski, tako to su sve naši jezici, meni to nema razlike, znači za naše domaće tržište, eksiju tržište, i imate najveći promet i najveći saobraćaj i pregled da vam dolazi iz tih zemalja, mislim da vi nemate šta da tražite na AdSense-u, zato što AdSense ne tretira nas isto kao što tretira nekog iz UK-a ili iz Amerike ili znači neke te ove zemlje gde su ti oglasi, Google-ovi, gde je to onako sređenije i nekako drugačije sređeno. Ove, tako da definitivno, apsolutno vam se mnogo više isplati, ma ne mnogo više, isplati vam se 100%, da idete, znači, da uđete u partnerstvo sa nekom firmom. Ove, tako da sam ja sada, ove, bukvalno sada u poslednjih, ne znam, nedelju, dve, ove, sam našla jednu super firmu i potpisala sam ugovor sa njima. Neću vam sada reći koja je firma, jer ne želim da sad promovišem nešto u čega ni sama nisam sigurna. Znači, sačekat ću sada prođe opet nekoliko mjeseci, neko vrijeme, pa ću vam ja sve lijepo javiti svoje utiske o toj firmi, reći ću vam koja je, kako sam i šta uradila. Ta firma mi se učinila onako baš super, zato što nude mnogo više, recimo kod njih je početno 80% zarade, a može da dođeš i do 95%, što je odlično. Također, ne uzimaju kao ova firma na kojoj sam ja bila, nije taj ugovor na godinu dana, nego na mjesec dana. Tako da ti bukvalno nakon mjesec dana možeš da prekineš i to mi je onako ok, rekao, ajde da probam, da vidim. Pa ću, mislim, meni je to sve zanimljivo, volim to sve da probam i da istražim, meni je to sve onako skroz cool. I pa ću vas izvestiti o tome kako i šta, ali eto, što se mene tiče, znači definitivno to vam je moja topla preporuka da nađete neku firmu koja je stvarno onako ok. To kažem vam, ja sam bila sa Maker Jenny, ona je stvarno onako skroz je cool i imate moje preporuke što se njih tiče, a reći ću vam za ovu novu kako, jer kažem, ima bolje taj neki rating što se tiče plaćanja. I može da se plaća na PayPal račun, tako da to mi je isto mnogo bolje neko, recimo ta prošla koja, to sam morala da idem s onim čekovima da se zezam i to, tako da to isto ono kao pozitivnija opcija, ali eto, kažem, vidjet ću, nemam još iskustva, tako da neću naprijed ništa da pričam. Tako da to je to, dragi moji mine, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ljubim vas puno i ostavljam vas ovdje gore da kucate razne youtubere i da gledate njihove statistike i da uživate, jer je to sve jako, jako interesantno. Ljubim vas, obavezno like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!